Ja sam srećna zato što sam napisala knjigu Ako te boli ćuti. To je satira, to su kolumne, to je smeh. Ja smehom reagujem na sve ono što je kidalo potku mojeg i života mojih prijatelja. Ja sam prevalila više od pola veka i zaista sam srećna. Reći ću još nešto zbog čega sam srećna, a mogu mnogo toga da kažem zbog čega sam srećna. Srećna sam što mi se dogodilo, što je sticaj okolnosti ili slučaj, ali složit ćete se sa mnom da slučaj ne postoji. Što mi je došla u ruke, u misao, u san knjiga, čaj, knjiga Šolja čaja i očaja. I molim vas da me ne prekinete, jer ovo je mojih 5 minuta moje sreće. Ja sam srećna što sam imala priliku da čujem dušu i misao misionara našeg života, Laneta Gutovića, Mire Banjac i ostalih. Ovo, izvinjavam se što kažem ostalih, oni nisu ostali, oni su ispred i napred. I zbog toga sam srećna. Srećna sam što moju knjigu Ako te boli ćuti traže otprilike kao i na pijaci, znate ono, kad nemamo para, imamo ili nemamo, zavisi kako shvatamo, 10 knjiga i što mogu da poklonim. Srećna sam što sam juče dobila poruku da kažem, pa možda i prijateljica, ali i poznanica, mi je rekla da 3. put čita moju knjigu. Ja imam odgovornost za rečenu javnu reč. Iako ne pridajem sebi veći značaj nego što imam, ne odlučujem u životima ni o kome. Čita ćerki koja ima 9 godina, čula sam i ovo, da se ja svima smejem i svima kažem sve u brk. Ne, ja se ne smejem nikome i ne pridajem sebi značaj misionara niti monaha u keliji, niti mi je to bio Boži poziv. Ja se samo radujem da nisam uticala ni na čiju nesreću i zato sam srećna. I ni o čim životima nisam odlučivala. Čak i onim najbližim. Jer ono što čovek nema, drugom ne može da da. To zvuči banalno, ali je zaista tako. Ono što čovek nema, ako nema oči i uši da čuje, neće ni čuti. Ko ne čuje sreću, doziva nesreću. Ali da sam pozvana Božjom voljom da se molim za svet, narod i decu, nevinu, časnu i čednu rođenu, ja bih bila monahinja i ne pretendujem da budem ni ispred koga. Samo časno sam ispred sebe, da sam srećna i da ono što imam, želim i mogu drugom da dam. Moja knjiga, satira, kolumni, pisana 10 godina, je knjiga koja će nekog i dozvati, ali to meni nije bio cilj. Ako te boli ćuti, jer ćutanje je najčasniji čin. Najteže je ćutati. To kažu monasi, ne post, ne molitva, ne klečanje, ne metanisanje, nego ćutanje. Ja ne kažem da ja umem da ćutim, ja ne kažem da je ćutanje veličina, ali je meni to cilj. Jer svako ko nešto ima da kaže, neka kaže. Nama su mnogi rekli i kažu nam 20 godina.
ja moram da se vratim na sve ono što je kidalo potku naših života 20 i više godina. Da se bore, brane i ratuju za nas. Ali ne. Ja ne bih bila srećna ni da su ratovali. Ali ću reći da sam nesrećna što čak nisu ni ratovali. Što čak ni miris petarde nisu osetili. A bore se za nas. Ja molim sve da se ne bore za nas. Neka se bore za sebe. Oni to već rade, 30 godina. Iz jalovog posla samo jalovina može da izađe. Jer, složit ćete se sa mnom, to sam sigurna, to ću hrabro i gordo reći. Iako je gordo smrtni greh, delo govori o čoveku. Ja ću gordo reći da meni svraka nije popila pamet i zato sam srećna. Kažu da je život najljepši kada je iluzija. Često iluzija o sreći ume da učini čoveka srećnim, u čemu se razlikuju muška i ženska sreća. O tome piše Miroljub Petrović i čućemo njega, bolje nego da ja prepričavam o tome. Šta je muška, šta je ženska sreća? Kada analiziramo svet u kome živimo, vidimo da se muškarci veoma trude oko žena, zato što, kako je jedan autor kazao, žensko srce je najveća riznica na planeti Zemlji i vidimo da muškarci skoro sve što rade, rade zbog žena. Ono što bi žene trebalo da prepoznaju u toj priči jeste da ovaj svet nije iluzija, kao što je jedna moja rođakinja koja se bavila tako nekim stvarima koje nisu dobre, onda kad sam ja skretao pažnju, ona mi je rekla: Miroljube, nemoj da mi rušiš snove, nemoj da mi rušiš obleke. Znači, ona je živjela u jednom imaginarnom svetu, jednom svetu koji ne postoji, i posljedica toga je bilo bolno buđenje. Znači, vrlo je važno to je ono što sam rekao na početku emisije, da je ovaj svet zaista surov i da u ovom svetu mi zaista treba da budemo osposobljeni da budemo vojnici, jer ovaj rat koji se vodi na planeti Zemlji je rat na duhovnoj sferi, kako se to kaže u jednoj vrlo važnoj knjizi, da je naš rat nije sa telom i krvlju, nego sa duhovima pakosti ispod neba. Znači, na duhovnoj sferi postoji jedan veliki rat i zato je bitan taj duhovni aspekt da bi žena zaista, i kada govorimo o ženskoj sreći, da bi žena zaista mogla da bude sreća, da bi mogla da ostvari te sve velike potencijale koje ona posjeduje. A ona zaista posjeduje velike potencijale koji proizilaze iz te njene osobine, jedne velike osobine koja se zove ženstvenost, jedne osobine zbog koje su se i ratovi vodili i još uvijek se vode i zbog kojih muškarci rade mnoge stvari. Znači, da bi te svoje velike potencijale žena mogla da ostvari, ona treba da bude svjesna u kakvom svetu živi i kako da pronađe krilo pod kojim može da se skloni. Jer ovo je, ja ponavljam, ta priča da su žene ravnopravne, to je toliko neozbiljno. Ovaj svet je okrutan kojeg vode okrutni muškarci. Sa druge strane, muškarac koji je pametan, evo mogu da citiram mog oca koji mi je govorio, kaže: vidi, sve u životu što budeš lepo doživeo, sam si za to zaslužan, a ružne stvari koje doživiš, sam si za to kriv. Treba da znaš gde su razbojnici, uličari, siledžije i treba takva mesta da zaobilaziš da ti se ne bi ružne stvari desile. Dakle, radi na tome da budeš pozitivan i da ti se dešavaju lepe stvari. Muškarac, da bi bio srećan, ja tvrdim, je vrlo bitno da formira jako bratstvo, da formira ljude sa kojima će biti prijatelj, istinski prijatelj, da će to biti i ono što ljude povezuje. To nije genetika, ljude povezuje ideologija. Mnogi ljudi su rođena braća, ali ne komuniciraju, a komuniciraju sa nekim drugim ljudima sa kojima imaju istu ideologiju. Ono što bi trebalo muškarce u ovom svetu, okrutnom svetu rata i nemilosrednog ponašanja, da povezuje, to je to bratstvo. I zato mi treba da se trudimo da formiramo što jače, mislim mi muškarci, da formiramo što jače bratstvo po uzoru na onu čuvenu pesmu Radovana Bećirevog Trebješke, kada on kaže, to je početak pesme Bojna Kruse, kaže: nema ljeta bez Đurđeva Danka, niti brata dok ne rodi majka. Brat su krila na šta čovek leti, brat je dobro i sloboda skupa koja bratski radi i postupa. Kaže: brat su krila na šta čovek leti, brat je sablja koja brata sveti. Tako da treba da ulažemo, opet ponavljam tu rečenicu, da ulažemo u ljude, da ulažemo u ono što
je u duhovnoj sferi pozitivno. Ova materijalna sreća je nešto što treba da bude u funkciji duhovnih stvari. Oni koji su orijentisani ka materijalnom, oni će biti duhovno nesrećni i prazni.